Idemo da hranimo, hajde. Veverice, hajde. Idemo. Idemo, Vučo. Idemo da hranimo veverice. Esse é o tchó. Dodi. Ovdje orah, tu ćemo da im sipamo. Tako. Pa lipo im da ručkaju. Evo. Pjatka. Da ne bude da su falš. Buća ćeš ti? Nećeš. Meka ručka. Dođi. Dođi da ručkaš, hoćeš. Jo, neki orah. Neka, to za veverice i za miševi.